Ostani hajde samo. Ja idem na ja idem ultimate, imam 200, imam 200 metaka. 200 meca, idem. 30. Koliko imaš, imaš SMG-a? 300. Okej, okay, spray. 20, belog ovog šta radi ovaj debilčina, šta radi ovaj debilčina, kada se ga? Nemam, nema era, nula. 20. Vajt! Uhu! Jedan health ima. Ovde, ja dropam njega. Dead, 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 dead. Uzmi. SMG sam dobio, imam 150 MO-a. Ali ne, nisam dobio jara. Da, ne, ne, za SMG. Jara brda kilo imam. Čeli, samo spama SMG, to je to. Dropam malo, malo. Ja sam ultimate, bukvalno ultimate, imaš vajce da heal offam. Dropam lika koji nema mats. 100, full box, 50 vajt. No imaš ga. Loot, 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 jumpa, jumpa, jumpa. Ne, ja sam retard najveći. Leđa. Alo, ne mogu da bucam! Nema ne, metke, ne, brate, koji bug! 10 killova bi uzeo, neće da mi reloada shotgun. Neka, neka. Tri puta, druže. Mater, piče. Nice. Najveći bug ikad na svetu. Uzmi loot, uzmi loot, uzmi loot. Imaš 10 solasa. Koji je ovo kurac? Sam s... dosta solasa ima, dva solasa i dva duosa. Ne, tri duosa, dva solasa. Nokan, uzmi to, uzmi to, uzmi to. Bravo. Jedan duo, jedan duo, fokus je njih. Max Mets, alo, Vinaš Games, stop vas. Idu ti na high. Jako puno Metsa imaš. Bravo, dropa. Ujebot. Samo spray, samo spray, to je to Vinus. Ne, ne solos, ne solos. Da, duo fokus, to je metal, verovatno. Ili full low ground ili taj metal, drugo nema. To je duo, solos. Da. Samo njih, bukvalno sve što imaš od metaka samo u njih. Sad će njiho do dole da sprayu. Samo, samo duo, samo duo. Knock, knock, svi solo, svi solo, svi solo. 1v1v1. Jedan, jedan, jedan. Tvoj kill. Tamo, tamo na onu građevinu ispravi, to je to. Gde će ovo dorište? Ne zna da builda. Maybe kad se pobijaš da odiš. Idi, idi, idi. Blokiraj, blokiraj gore sve. Ne mogu se popnu, samo blokiraj, samo blokiraj, samo blokiraj. Neka, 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 grifo sam. Sad, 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 blok, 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 sve. Sherry. Može, a? Moraš prvi gore, moraš prvi gore, moraš prvi gore. Bravo, doktor. To je to, pio ovaj džus. Vinosi. Džus. Pozdrav ti ne peda. Nice. Alo, ja moram ti pokažem snimat. Koliko kilova? 12, super. 12. Znaš koliko mi se zbago pump? Ja reloadam i pišem jedan metak iz... A ja tebe gledam, ja tebe nekalam, bukvalno. Ja pokušam da pumpam, da pumpam, da pumpam.